Ovo je samo nastavak realizacije ovog divnog projekta. Gospodin Stefan Ivanović iz Komisije za bezbednost saobraćaja gradske opštine Mladenovac. Evo, stiglo se i do osnovne škole Momčilo Živinović. Jeste, ovo je nastavak naših aktivnosti. U proteklih godina obezbedili smo poligone iste ovakve za osnovnu školu Kosta Đukić i za osnovnu školu Sveti Sava. Ovo je znači poslednja gradska škola koja je ostala bez poligona za bicikliste. Naš plan je da u narednom periodu ovakve ili slične poligone obezbedimo i u seoskim školama i da to postane jedan standard, znači da svaka škola može u nastavi tehničkog, odnosno saobraćajnog vaspitanja ili fizičkog vaspitanja da koristi jedan ovakav poligon. U svakom slučaju, ovo će značiti i učenicima i nastavnicima u školama. Kad se očekuje da se krene u seoske škole sa projektom? Ovo je znači, projekat za ovu godinu. Osnovna škola Momčilo Živinović dobija ovaj poligon sa svim rekvizitima koji su potrebni. Očekujemo znači, svake naredne godine po jedna škola da dobije jedan ovakav poligon. Takođe, potrudit ćemo se da đacima u školama obezbedimo i još neke rekvizite kao što su bicikle ili neka druga saobraćajna sredstva da bi mogli bolje da uče i da postanu svesni koliko je važna bezbednost u saobraćaju. Nadamo se da će ovo na neki način i obeležiti ovu godinu poligon za bicikliste i da će se i đaci u osnovnim školama i u seoskim osnovnim školama i te kako obradovati i edukovati. I naš cilj je baš taj. Mi organizujemo naravno i ove godine ponovo edukacije za đake osnovnih škola, predškolskih ustanova. Učestvovali smo, zapravo još uvek učestvujemo u projektu Pažljivkova smotra, što značajno podiže znanje o bezbednosti saobraćaja učenika. Organizujemo i razne druge ove aktivnosti, tako da mislim da ćemo mi u narednim godinama imati jednu značajno generaciju koja ima značajno veću svest o bezbednosti saobraćaja i značajno veće znanje i poznavanje bezbednosti u saobraćaju. Možemo li da očekujemo toku godine ili krajem godine kada se sumiraju utisci, kada se sabiraju rezultati i jedan centralni događaj gde bi mogli da kažemo šta je se sve to uradilo kada je u pitanju Komisija za bezbednost, zato što je bilo, odnosno u saobraćaju, bilo puno ovih događaja? Očekujemo znači ove godine da ćemo uspeti da napravimo, odnosno da obeležimo Dan bezbednosti u saobraćaju i da ćemo tu promovisati sve naše aktivnosti i promovisati bezbednost u saobraćaju. Školsko dvorište u osnovnoj školi Momčilo Živojinović dobija novi izgled. Pre svega, zahvaljujući gradskoj opštini Mladenovac i Komisiji za bezbednost saobraćaju, a tim povodom razgovaram sa direktorkom Marinom Mišić, direktorkom ove škole. Evo ovde je danas radno da konkretizujemo. Tako je, hvala vam što ste došli. Ja mogu da se u ime škole ponovo zahvalim lokalnoj samoupravi koja zaista ima puno sluha za potrebe škole. Ovo je jedna u nizu akcija koje mi sprovodimo zajedno. Nadam se da će naravno sarađivati u buduće na ovakvim konkretnim akcijama. Ovo je izuzetno važno za školu zato što mi želimo da naša deca što nastavu svoju u što praktičnijim uslovima, znači da ta praktična nastava zaživi i nama poligon zaista mnogo znači, mislimo da ćemo time unaprediti nastavu, tako da ja kažem ponovo zahvaljujem članovima opštine koji su nam eto pomogli da i mi pored ostalih škola u opštini dobijemo poligon.